Dragi moji prijatelji, evo nas u još jednom premotavanju. Dakle, ovo je premotavanje, ja mislim, 42. po redu za Sky Plus televiziju. A tema koliko god hoćete. Ako hoćete da krenemo od sporta, odmah ću da vas pitam da li vi znate zbog čega ne gledamo zimske olimpijske igre u Sočiju. Ko to bojkotuje i zbog čega? Da nema, ne znam, nekih tamo hrvatskih programa i već ne znam nijakojih, možda ništa ne bi ni videli, gledamo neke prenose snimljene i to neke u 6 ujutru, neke ne vidimo uopšte. Ovi Slovenci osvojiše sina, neke zlatne medalje, misli na Tinu Maze, ništa toga videli nismo. To je jedna tema. Druga tema, raspisani su ovi parlamentarni izbori i vanredni i krenula je ta kampanja. E sad, kampanja jeste krenula i to kako? Prvo je krenulo nekoliko dana nežno, a sada, boga mi, palma na čedu, čeda na palmu. Ko je poručio ubistvo, ko je poručio ono ubistvo, tako je to, boga mi, krenulo je žestoko u tom smislu. Šta vi o svemu tome mislite? E, baš me zanima. Ste Beograđani? Da, živim dugo u Beogradu od 72. Ajmo odmah da vas pitam, šta mislite o projektu Beograd na vodi? Šta mislimo o projektu? Beograd na vodi. U svakom slučaju, kao čovjek koji ovdje živi od 72. mislim da bi to trebalo urediti, da je taj deo je, što se tiče samog Beograda, a i ekonomske strane, trebalo davno završiti po bilo kom osnovu. Da li je to Beograd na vodi ili kako način, mislim da je to sa stanovišta ekonomskog i turističkog jedna velika mogućnost Beograda. I zašto to nije urađeno? Sad da, milion, mi pričamo, postoji milion razloga, je li tako? Milion zašto, milion, sad, nema za to. Neko se setio da to tako treba uraditi. Ja se uvijek zalažem da u ovom smislu strani kapital treba da dođe. Koji su uslovi? Video sam koliko ima slobodno vremena samo iz onog dela što je bilo pristup preko interneta i tako dalje. Ima li tu još nešto što mi ne znamo, jer vidim da je to jako sad interesantno, ne znam, ali ono što je prezentirano, ako je to sve, a verovatno nije sve, za sad to izgleda jako zanimljivo. Evo sada, ne znam u kom kontekstu je objavljeno da sada se i šine nešto dižu. I kreću. Tako, kreću i tako. Kreću, boga mi žestoko, hoće da izmeste ali autobusku na mesto otvorenog tržnog centra. Ja se davno sećam i dok sam studirao da je bilo govora da li je dve stanice ili više autobuskih stanica, što je sasvim normalno sa ekonomskog aspekta. Drugo, ne bih da komentarišem, svi možemo komentarisati, ali daj nešto da uradimo. Naprimjer, govorimo o stanici Prokop. Prokop je, dobro, i to je u planu. Jeste, jeste, ne može Prokop da bude će biti završen. E sad, kad bi se sve to završilo, opet to povezujem sa novim radnim mestima. I ako se ove bude radila, neko će, molim vas, tu da radi, neko će da izmešta te šine i tako dalje. Naši ljudi će dobiti, znači, posao, što je jako bitno i po meni je jako bitno da to bude proizvodni deo. Jer mi smo se svi sveli, nažalost, na taj deo prodaje, na trgovinu. Jeste to bitan deo života, ali ova zemlja bez proizvodnje i novih radnih mesta, teško. Beograd na vodi, recimo, evo, sad je to jedna akcija koja... Da, čula sam. Pa eto, vaš komentar, da li verujete da će to da se ostvari? Ako se ostvari, da li verujete da će da bude to tako lepo kao što je na maketama? Ja sam gledao neke, to zaista deluje fascinantno. Verujem da se nikad neće ostvariti. A što bre? Pa zato što obično sve što su prognozirali, sve što su obećali predizbornim kampanjama uglavnom... Čekajte, ali aj sad ovako, ali danas sam slušao vesti gde kažu da kreću radovi, da se izmešta stanica, da se izmeštaju koloseci, da se raščišćava teren da bi se to krenulo da radi. Pa jeste vidjeli to? Kad budem vidjela da se radi, da se raščišća... Vi ste skeptični? Da. Zbog toga što vas je politika do sada uvek razočarali. Da, apsolutno da. Ajmo sad onda ovako, raspisani su izbori, krenula je ta kampanja, boga mi žestoko, ali ne protiv ovog puta koliko sam vidio, bar ne u ovom trenutku protiv Srpske napredne stranke, nego međusobno nekako. Evo, čitam danas palma napao čedu, čeda napao palmu, mislim ovog iz Jagodine. Šta vi kažete? Jeste u politici bar malo? Da, malo. Recimo, kad su u pitanju izbori, imam stranku svoju za koju uvek glasam i koju ću ostati dosledna i kojoj ja verujem. Dobro, ja vas neću pitati ako vi to nećete sami da kažete. To je Demokratska stranka. Ova izvorna Demokratska stranka. Absolutno. Smijem vam pitan čime se bavite? Službenik u jednoj ustanovi, nebitno sad. Ja, tako. To je važno, važno da imate posao i važno da... želim vam lepo da se prošetate i evo, krenuli ste malo vjerojatno kući, jel? Kući. Bravo.
Ali ja mislim da će da bude dobro. Dobro. Nema razloga da ne bude. Kažu da će to da pokrene, Boga mi, Srbiju sa dna, sve da će se pokrenuti. Sve će biti ljepše nego što je sad. Siđete dole ka vodi, šta možete vidjeti, samo prljavštinu. Volite Beograd? Pa naravno, zato sam odabrao da živim u Beogradu. Kad? Prije 27, možda 8 godina. Ali ste iz Crne? Nisam iz Crne, nego iz Gore? Republike Srpske, iz Hercegovine. Hercegovac, bravo. Yes. Vidite, meni to drago, zato što vaš izbor govori o tome da ste se odlučili za grad koji ipak ima budućnost. Ima dušu. I dušu. Što je najbitnije. Dobro, recite mi čime se sme da pitam, čim se bavite? Radim u Kliničkom centru Srbije. Kao? Kao tehničar medicinski. Medicinski tehničar. Jeste, ili sestra medicinska, kako god hoćeš. Pa ne, sve mi ličite, gospodine moj dragi, na sestru mi ne ličite nikako. A jebi ga sad, šta da se radi? Neće ovo valjda jebi ga. Ovo sve ide. Pa sve, koga jebe, nek ide, pa po srpski je. Srpski. Pa šta sad? Pa Vuk mogo, možemo i mi. Možemo, što ne možemo. Pa čekajte, pa takva gospođa da mi promakne, pa ne. Ma ne, a taj možda će, ko je, ko? Ma drugarica nije. Ma drugarica, kakve veze, pa važno nas dvoje, recite drugarice za, ne, još šmeker me zustavio. Šta vam treba? Treba mi jedno, ne, ovako, treba mi vaša priča. Jel? Jeste Beograđanka? Nisam. Odakle ste? Ja sam rođena u Jagodini, živjela u Majdanpeku, trenutno u Beogradu. A što trenutno? Pa ne, za trenutno, malo duže. Pa vidite, gospođo, pričamo o nekim stvarima vezanim za Beograd. Kako sam u penziji, ja sam u Beogradu. A radili ste? 4 godine. Rada sam u školi kao učiteljica. Bravo, učiteljica? Da. Vidite. Aha, ovako. Da. Ovo je misli se premotavanje. Premotava malo vreme. Da. I sada, vidite, ovaj Beograd ima šansu, izgleda, da siđe dole na reke, na vodu. I projekat, ja i od Beograda... Ja čekam. Jeste čuli za to? Beograd je, na vodi? Jesam, kako ne. I šta kažete? Oduševljena sam, nadam se da ću doživjeti. Pa čujete, moramo da doživimo i vi i ja. Znate, ja stanem tu blizu i tako da mi baš odgovara. Da siđete malo. Sresna sam, da. Pa pozovete ovo druga. Vidjela sam maketu, oduševljena sam, da. Zaista. Samo nam još to nedostaje, zaista nam nedostaje. Bićemo bolje od Dubaja. Bićemo, kažu, lepši od Budimpešte. Budimpešte više... neće biti ništa za nas. Gospođo, raspisali su ove izbore takođe. Da. E, vidite sad. Počela taka kampanja. Yes. I ono što je meni lično interesantno, da sada u ovom trenutku nekako su bili nežni. Međutim, danas krenulo, Boga mi, žestoko, Palma na početku, Čeda, Palma i to, Boga mi, baš. Dobro, oni imaju svoje. Ja, da. Da, svoje poslo. A šta vi kažete? Da li mislite da je to bilo okej? Okay? Da li mislite da će se nešto promeniti? Odnosno, šta će se događati posle tog 16. i u Beogradu i... Ništa posebno. Znači, bit će sve isto. Šta to znači? Pa to znači da smo uništili privredu, zaista smo uništili. Vi i ja? Naravno. Nas dvoje? Pa zašto ne? Kako smo? Pa da vam kažem nešto, ja sam tada bila u Majdanpeku, kada je zatvoren rudnik, od koga je živjelo 7000 ljudi. Znate šta znači 7000? Grad imao 12000, 7000 radilo u rudniku. Jednostavno ljudi su izašli na ulice. Blokirali smo puteve, izveli sva moguća... Kada je to bilo? ...vozila. Pa to je bilo... ne znam tačno koje godine, ja mislim da je bilo posle bombardovanja. Aha. 2000-te. Ljudi su, nisu imali gde, morali su da dobiju neku crkavicu i završili karijeru. Sada u Majdanpeku imate više taksista nego u Beogradu, da bi mogli da zarade tu penziju, do koje ko se vozi? 10. Ko se vozi? Pa ko se vozi, ne vozi, oni moraju da plate penzijsko, socijalno, pa sad koliko zarade, eto, da prežive, a i da ne mogu ni da prežive. A najaktuelnije je sad ovo što sada krenula ova kampanja, kako vi gledate na sve to? Ja oguglao na to. Dobro što se oguglao manje više. Ja, znate kako, ja sam svoju mladost prokurno ostavio ovde na ulici. Tako da... U kom smislu? Pa najlepše godine svog života ja sam proveo od 90. do 2000. na ulici. A mislite, boreće se... Pa da. Ali pa ste se sad razočarali, šta? Pa, apsolutno. Dobro, sada kažu da, evo, sada kad budu bili u martu izbori, ja, valjda će ta vlada malo da duže radi, neće samo valjda godinu i po, pa onda imaju šanse. Evo vidite, Beograd na vodi, kažu da će to nešto što ovog puta ne smije se propusti. I to ne priča samo iz... Dobro, to je činjenica, to je realnost.
da je to izuzetna ponuda i ja mislim da ne bi smjelo da se ponudi, da se propusti. Međutim, bit će to dosta saplitanja, tako da... A, uvek kod nas, jel? To je tako da mi smo takav narod, tako da ovaj, kod nas mi se svim promjenama odupiremo žestoko. Ja to iz ličnog iskustva, jer ja vam kažem da svojih 10 godina sam proveo na ulici, dok su drugi razvijali biznis, bavili se poslovima, bili bliski strankama. Ja sam u to vreme bio Srpski pokret obnove, ali nikada nisam bio član i nikada nisam bio na listi. Jeste vi Beograđani? Pa u Beogradu sam 50 godina, a nisam. A šta ste? Ja sam Mercov. Šta to znači? Pa to znači okolina Bajine Bašte. Bajina Bašta, e, vale. Tamo je prelepo. Pa divno je. Koristite ponekad neki trenutak da... Pa ja se nadam, pošto sam već 3 dana u penziji, da, da će imati više vremena. Evo ga, jedan mlad penzioner. Sada, pretpostavljam da su Krkobabići neki rod postali. Pa bliski. Bliski od pre 3 dana. O, na reku, da izađemo. Da siđemo dole pa da dignemo hotele. A... Ma kako ne. Kule, parkove. I jedan golf teren bih molio. E, to. I onda da... Malo. Jel igraš? Pa retko. Retko, da. Retko. A reci mi, jel gledaš Soči možda? Šta je, gledam? Soči ili Soči. Bez očima? Soči, ne suši. Soči. Mislim na zimsku olimpijsku olimpijadu. Ja, Soči, da li? Soči. Ne gledam ni Soči, ni suši. A što? Pa nešto, ovaj, imam nekih stvari. Putujem sutra, a ovaj, danas odlazim u penziju, pa onda... Ej, pazi, sreo sam jednog gospodina malo pre 3 dana u penziji, evo sad ti danas baš, je li tako? Danas punim, sutra u stvari počinje penzija. Počinje! Ovo, jebote, pre 100 godina, ovo ovde što vidite, ovo tu, to je moj drug Đogani. Fantastika, mislim. Kako je, druže? Dobro, ti. Ovo jeste emisija koja zove Premotavanje, ajde da premotamo malo vreme. Koliko pre godina ima od ona Avala Festa? Kad ne smemo da govorimo o tome. Što? Kad je bilo? Ne, kad je bilo? Pre 91. godine, tako? Kako je? Kako je, druže moj? Super, super. Super. Dobre. Neću te pitati ništa o politici. Ja se ne razumem. Ali, i ja. Ne razumem se više od... Imaš li neku poruku za naše premotavače Sky Plus televizija? Ne znam. Ne znam koju poruku da dam ljudima više, u vezi politike. Ma u vezi života. Ne znam, zbunjeni smo svi. Da se... nije kao nekada, nije kao nekada i onda ne znam šta bi im to poručio. Da im poručio, ja znam. Ja bih vam poručio ovako, ono standardno, 10, sve žlut, hladno pivo ili... To može. Fali. To može, to i može. I prirodno. To može, da. Hvala ti, druže. Vidimo se. Pa slušam malo ove naše političare, pa jedni su za prodaju, drugi nisu za prodaju. Pitate me za Etihad. Ja nisam dobio odgovor, daću vam tačan odgovor, ali nisam odgovor dobio na pitanje. Meni je jako bio zanimljiv taj projekat, ovo što je bilo gore na Karađorđevu. I kupovina te zemlje, jer sam govorio o proizvodnji. Međutim, političar, ja mislim sam gospodina Vučića čuo, tu je bila neko objašnjenje koje je otprilike rečeno, ja ne znam, sećam se, pa da li je bilo tu neki protesta nekih naših građana? Bilo je. Znači da je uvek moja informacija tačna, pa da su bili neki nešto obučeni i tako dalje. Mislim, ne znam, mislim taj projekat u smislu proizvodnje, proizvodnju razvodnjavanja je po meni bio dobar. Ako je to sve tako, kao što sam rekao, imam ograde. Ovaj, i po meni, pošto ja poznajem taj deo Vojvodine, idem stalno tamo, Karađorđevi i ostalog, za ta preduzeća je to po meni bilo jako, jako dobro, jer to bilo tamo i Morović i tako dalje. A što se tiče ovog dela što ste rekli sada, ulaganja ovaj, u našu kompaniju, slušao sam komentare koji kaže ovako, pa znate, pokušali smo da ih prodamo, nismo uspjeli da ih prodamo, je li tako? Pa izvinite, oni su sad to prodali, a sad neki drugi političari kažu, ja sam neutralan, molim vas, ali samo i slušao ta priča, traže ugovor. Sad vidim i ministar prirode i on nešto govori da to sad nešto ne valja. Mislim, ex-ministar prirode. Ex, jesno, u ostavci, je li tako?
svi su ostavci. E, jel tako ovaj Radulović? Pa dobro, on je podno ostavku, sad svi ostavci, jel tako? Sad kaže, ni to ne valja, jel tako? Pa je to neka službena tajna. Čujte, možemo li mi da ugodimo svima? Teško, ne možemo, teško. E pa dobro. Ali u svakom slučaju, znate šta bi bilo jako važno sad, ako već taj ugovor je tajna poslovna vlada, da vidimo rezultate. Ja vidim da su oni sad otvorili nove linije. Ovaj, prema jesu Nemačkoj, mi, tako, jel tako? Pa Varna, Bugarska, pa Sofija, jeste, to nije jeste. Bilo. I drugo, ja lično mislim da je ovaj direktor, koji je čovjek i stranac i naš, ovaj, jako odlučan. Ovaj, daje mi on neku snagu da će on uspjeti za godinu dana, na stranu to što je gospodin Vučić to rekao, ali ja sam slušao šta on govori, da će on za godinu dana ili godinu i pol dana biti ovaj, kompanija koja je pozitivna. E sad, znate šta, pošto sam ja dosta radio sa strancima... Izvinite, a šta ste radili? A što kad ste radio? Radite još uvijek? Da, ja sam 34 godine radim u bankarstvu, a posljednjih 10 godina radio sam u stranim bankama koje poštuju europske standarde, znate. Sad ste načeli temu, sad ste gotovi. Gospodo, ili imate rezultat, ne. Znači, kad je gospodin to govorio, direktor kompanije, ja sam odmah stavio koliko će tu biti praktično zaposleni, koliko će tu biti ovaj, ljudi koji rade u proizvodnji, koliko će biti pilota. Čujem, opet se tu nešto priča. To je da samo jedna ta kompanija, tako, a boga mi tako. Smeškaju se još neke mnogi. Stvarno treba raditi da Beograd izađe na reke, pa možemo i valjda da ličimo malo i na Budimpeštu, koja celu noć ima tamo neki sadža. Nije ono po meni Beograd na reci splavovi. Recimo, volo bi da se Sava pročisti pa da ko nekad bude plaža, da se ljudi kupaju, ne mora da Ada prima sve ljude i ostalo. Dobro, raspisane su izbori. Zanima me, kako gledate na te vanredne parlamentarne izbore i na ove u Beogradu izbore? Đilas je radio to što je radio, koliko je radio, evo sad ne radi. Neki kažu Bogu hvala, neki kažu baš ga volim, ali što vi kažete? Na izbore? Pa na izbore uopšte, beogradske i ove parlamentarne, vanredne. Pa ja bi ga provjeriti, volju naroda je uvijek dobro. Uvijek i prosto mislim da to nikakav nije problem i da to... Možda i češće treba, a da kažemo na dvije godine koji svjetsko prvenstvo. Ajde! A što da ne? Pa čekaj, što znači da ne? Ovo nije, ovo za vas potpuno okej, okay, tako? Potpuno okej okay, i potpuno normalno i potpuno legitimno. Mm-hmm. Svi se busaju u prsa da su najbolji. A imate li neku ideju šta može da se dogodi posle izbora? Ko će da s kim napravi neku koaliciju? Imate li, vam nešto miriše tu ili... Pa ne znam, mirišu... Ili ko možda neće, sigurno. Mirišu naprednjaci, i što će sigurno oni trebaju da budu, i vjerovatno opet socijalisti, sad ne znam. Tako je. Pa ja bih volio naprednjaci i Koštunica, lično ja. Aha. Lično ja, ali... Pa teško izgleda ovaj... E, pa sad... Jedni su baš za Evropu, jedni pa baš nisu. Pa sad i to je sve diskutabilo, ovaj kad je bio za Evropu i izbačili su ga. Kako vi gledate na to? Rusija, Evropa, Emirati, Kina, je. Indija, šta vi kažete? Ma ne kažem ništa, bre. Što bre, brate? Pa šta ima da kažem, za jebancija, bre. Pa valjda smo mi u Evropi. Pa mi jesmo. Čekaj, gdje je Srbija u Evropi? Pa Evropi, ali pa. Sad treba da nas stavimo nešto kao zajednica. Da nas private, zajednica, pa. Da nas povuku. Da nas primate. Pa jebote, pa valjda smo u Evropi, mislim. Jesmo. Ne, moramo se šaliti, ali u Evropu moramo, jer ne možeš biti sam, ono, čovjek nije sam ni za kafanu. Ne možete sami da sjedite, da sve jedete, pijete, ne možete sami, ako nema društva. Tako da moramo. Koliko koji to se nama sviđalo, koliko neko viko dobro, neko loše, ne mislim da je tamo med i mlijeko, ali ne može bez kako toga. Gledate na zdravstvo u Srbiji, pošto ste zdravstveni radnik? Nikako. Nikako, a? Kad biste menjali tu nešto? Naravno. Ministarstvo, što? Naravno, pa to mora što da se promijeni. Zaista, zdravstvo je palo na neke minimalne grane, što nije dobro. Ja sam siguran. Evo sad skalu napravite za sve najkorumpiranije. Ali nije tako. Sigurno sam da ima više dobrih doktora nego loših, a mislim loši ovi koji traže, koji su korumpirani. To je manji broj, ali su glasniji. Jeste vi se susretali u životu sa takvim slučajem? Ne. Niste? Ne. Hvala vam puno na ovoj priči. Zdravo bio. Kuća ti pjevala, žena te slušala, djeca ti dobro učila. Ajde, još jedno za ženu. Šta radi kuća žena? Ti pjevala, žena te slušala, djeca ti dobro učila. Samo ja ženi ovo pokoj. Žena me slušala. Pa,
Mislim da je jako važno da se nastavi sve ove integracije koje se tiče Evropske unije. Mene je ohrabilo ovo što je gospođa Miščević to rekla i mislim da tu ne treba da stanemo i da je to osnov tega. Mislim da su isto tako i stranci i Evropska unija dali svoje mišljenje oko izbora. Ja bih samo apelovao da se ovo završi, kako će biti rezultati, da sad ja ne komentarišem. Ne bi stvarno da komentarišem neko svoje lično mišljenje, ali mislim da oni koji budu na vlasti treba što pre da završe konstituisanje svih institucija sistema i što pre da počnemo da radimo. Da bi 2020. Jest, konačno otvorili ta vrata, vrata na kojima piše EU. I da se završi taj Beograd na vodi i da se završi sve to što smo mi pričali. Ako se to završi sa ovim mestima, ja insistiram ono što smo rekli, da to budu proizvodna mesta, bit će tu mnogo proizvodnja i tako dalje, bit će tu i turizma i ostalo i od toga se lepo živi, kako da ne. A da to krenemo i da ovaj Beograd stvarno zaslužuje sve to. Što tiče ovo što ste me pitali na početku, mislim da je to jedno blago. Čekaj, pa češem brko, je duo veče. Gde češem? A ima češem, čekaj. Gde ti češelj, bre? Pa evo, sad ću ga nađem. Da vidim, čekaj, da te vidim. E, tako da vidiš facu. To, sine, akcija, 3x7, 28. Odakle si? Ja, iz Požarca. Požarevac. Požarac, tu radim u stanici kao kurir. U kojoj stanici? Stanica Beograd, ŽTP. ŽTP, jel? Da bom. E, pa piše, brate. Pa piše. A? Piše. Zdravo, Rake, trajiš. E, pa tebe ja da pitam sada. Evo, sve ima. Ja, dobro, bro, ok, 7, super. 28. Kako, 3x7? 28. Kako si došao do ti? E, ovako, ja kad sam bio u kafanu, pre 20 godine, i ja bio pijan, i konobarica kaže, 3x7, 28, i 2 salate, 30. Eko, ajde, ko ti znam. Tu znam, kad si otreznio, ovaj meni, tu su bili trezni. Jere, Laki, koliko 3x7? Pa kao 21. Kako nam trebe, sino, 3x7, 22 sada? A sada nigde ne vidim, rekao. I ja se svađam, rekao, ne, mi će da dotiramo, nemo se svađati kada je. Pevači na stolu, akcija. I 3x7, 28. To smo naučili, dobro. Dobri su ti brki, brci. Znači, reci ti meni samo, jel padaju ove žene na to? Lele, puna stanica, puma gombr, puma. Lele, sino se jedan malu bugarku, nema para za voz. Koliko treba, ljavio 700, izvolite, sine. Daš ti. 3x7, 28. Nema tu. Ej, čekaj. Koliko hoćeš? Pun voz, bre. Pun voz, a? Puna stanica. A vidi da si nasmijan, da si ovako... Ne, lepa, nema tu. Dobro, reci ti meni ovako... Kaži. Jel pratiš ti ovu politiku? Ne. A politika tebe? Ništa. Ja samo muziku puštam, pijem vino, rakiju i mlade žene. Šta će meni politika? Pa šta će ti politika? Meni je dobro. Pazi. Imam platu lepu, fino. Meni je dosta 10 euro dnevno. Dosta mi je. I jedin mi pije se ne briga. Politika, i... to je mene interesa. Pa dobro, bit će izbori sada, što? Pa izbori, dobro. Nećeš ti da glasaš? Hoću. Pa no, neću ti pitati za koga, ali... Nije varo, samo 3x7, 28 i gotovo. Ko je bolj? A jej, stanci, kje da ubiš? Mnogo mi tako smo se sreli. Nema tu, akcija. Akcija. Akcija, 3x7, 28. 3x7, 28. Prijatelji moji, evo ti ruka. Ajde, brate. Hajde, idemo, čao. Hajde, čao. Tri po 7.28, pa naučili smo novu matematiku. Pa možda tu tajne, dragi moji prijatelji. Čuli ste ovo gospodina iz Železnice, ako je to što je rekao istina, a ja mislim da jeste. 3x7.28, bilo je ovo još jedno premotavanje. Do sljedećeg. Zdravo.